Кука! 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 Alo, alo. Jesi dobro, ej? Jesi dobro, alo? U pomoć! U, jesi dobro? Krilo mi... Čekaj, čekaj, čekaj. Krilo mi iskočilo. Čekaj. Jesi dobro? U. Jesi dobro? Dobro. Alo. U, super. Ajde, ajde. Hvala. Ajde. Ajde. E, baš dobro da ste prolazili. Ko si ti? Ko? Otkud? Kaj? Vježbam za ovaj Red Bull, znaš. Natjecanje, avione i to, pa imaju kategoriju ptice. Ma da. Da. Hajde, super. Je, je, stvarno, svaka čast. Mislim da ćeš proći kvalifikaciju. Dobro, dobro, dobro. A ti? Ko si ti? Pa evo, šećem tu, pa malo ono, otkud iz vedra neba. Baš, evo, imam sreću. Da, da, da. Da se prolazili. Ok. Ja sam Arsko. Arsko? Arsko. Goran. Drago mi, Goran. Čudno ime, Arsko. Pa, ja sam inače baš odavde, ne? Otkud? To je glavna ptica u gradu, bi se rekla, ne? Kako to misliš, glavna ptica? Po meni je grad dobio ime, ne? Kak po tebi, Arsko? Po meni, Jastreb, Arsko. Aha, tako tu sam ja. Aha. Tako da ovaj... A dobro, dobro, malo dobro. Malo sam bio u inozemstvu. Da, ja sad sam se vratio malo opet nazad. Kuži, kuži. Zanimljivo, fora. Jo, je, luda. Čim si ti baviš inače? Pa niš, malo ono, svačim pomalo, šećem i tako ono. Ali imam ja frenda Luku ovoga. On bi te sigurno htjelo ono upoznat. Neke filmiće snimamo, pa ono... Filmiće, ja volim filmiće. Da, i ono gled, ti letiš, možda nam da, možeš dat bolji pogled ono, na sve. Je, mogu nosit kameru. No, da, da. Na ptiče perspektiva. Može, da, da. To može. Ajde da te upoznam s Lukom. Jo, je sigurno ajde. Neki dobar lik. Ajde. Si dobro? Hvala puno. Je dobro? Je, dobro, dobijem se. Dobro, da, ajde.